Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo sa našim jutarnjim programom. Naša sledeća gošća je Suzana Grubješić, potpredsednica Centra za spoljnu politiku. Dobro jutro i dobrodošli. Suzana, nema nikakvi tajni. Već je objavljeno šta su prioriteti evropske politike kojom će predsedavati Angela Merkel i ona će to u petak na jednoj videokonferenciji objaviti. Jer se mi možemo pronaći u toj priči? Naravno da možemo. Prioriteti su objavljeni mesec, dva, a boga mi i više pre početka predsedavanja. Svaka država koja predsedava savetom u tom rotirajućem predsedavanju na 6 meseci objavi svoje prioritete i tu se vidi da smo mi Zapadni Balkan pod tačkom 5, 5 prioriteta i naslov te tačke jeste ostali važni ili ključni projekti i kaže se da će tokom svog predsedavanja Nemačka posebnu pažnju posvetiti Zapadnom Balkanu, podržavati pregovore o pristupanju Srbije i Crne Gore i otvaranju pregovora Severne Makedonije i Albanije. I da je za Zapadni Balkan kredibilna evropska perspektiva i dalje važna. Da, ukratko sam rekla. Za nas je bio hladan tuš što nije otvoreno ni jedno poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom. Jeste, ovo je prva godina u kojoj nismo otvorili ni jedno. Mada Angela Merkel je zabranila da se otvara više od dva. Zato smo mi toliko zvali. Pa, od kad je dijalog prekinut, znači od novembra 2018. Te godine 2018. smo otvorili 4. 2019. kad nije bilo dijaloga, smo otvorili 2. To je prošla godina. Ove godine za sada nijedno, ali u drugoj polovini godine, upravo sada, tokom nemačkog predsedavanja, očekujem da otvorimo dosta više nego ranije, jer će se dijalog nastaviti. Što je ključni problem i uslov bio uz naravno njihove standardne primetbe koje spakuju u polugodišnji izveštaj o napretku vladavina prava. Pišu da oni će da otvaraju poglavlje ako im damo Kosovo. Je li neko takav zahtev postavlja Srbiji? To ako im damo Kosovo, to je banalizovano. Ne. Znamo od početka da je to poglavlje 35 u kome se nalazi normalizacija odnosa Beograda i Prištine, uz poglavlje 23, uz vladavinu prava, da su to dva blokirajuća poglavlja. Dakle, ako tu nema napretka u jednom od ta dva ili u oba, onda se neće otvoriti neko drugo poglavlje. Sada nam nisu otvorili ni jedno jer su procenili da prvo nema dijaloga, to je jasno, znači ne može da bude napretka u dijalogu. I drugo, u polugodišnjem izveštaju o vladavini prava naveli su sve one primedbe koje smo znali da će navesti, a to se odnosi i na slobodu izražavanja i slobodu medija i na ljudska manjinska prava. Sve ima čitav korpus koji čini vladavinu prava, neizvršenu reformu sudstva, odnosno nismo, iako smo se obavezali da ćemo još 2017. promeniti ustav, nije promenjen ustav, znači nije sudstvo reformisano, nije odvojeno koliko se to može inače odvojiti od politike, ali dobro, da postane ne nezavisno nego profesionalno, ja bih to tako rekla. A nije uspjela ni ona reforma pod prethodnom... 2009. pa naravno, nije uspjela. Koju je sponzorisala Evropska unija i napravljen je samo još veći haos. To je primer neuspešne reforme pravosuđa, zato morate da idete u još jednu reformu. Mi često ne razumemo, govorimo za Crnu Goru, da je mafijaška zemlja, a ona otvara sva poglavlja, sva su sad otvorena. Jesu, sva su, evo poslednje, konkurenciju i jedno jako teško poglavlje uspjeli su da otvore na kraju. Crna Gora nema kosovski problem, nema taj veliki državni politički problem koji treba da reši. Pa jeste, jeste. Za evropske integracije jeste i bilo je od uvek pitanje svih pitanja. Predsjednik često kaže da je kooperativni oko Kosova, ne bi ga proglašavali za diktatora nego za De Gaulle-a, svi bi ga slavili i otvarali bi, ko zna, možda bi otvorili i zatvorili poglavlja kad bi uradio ono što se od njega traži. Ali od momenta od kad je Kosovo proglasilo nezavisnost 2008. to je onaj pokušaj da mi na tračnicama, što bi rekli Hrvati, idemo paralelno i Evropska unija i Kosovo, to je postalo nemoguće. Znači, ne može, dolazi i vreme kad ćete morati neki izbor da napravite. Kakav god da napravite, ali prosto nećemo moći više da idemo i jedno i drugo.
Predsednik Vučić je rekao da će od Makrona tražiti da Evropska unija zauzme značajnu političku ulogu i razgovaraće o bilateralnim odnosima. Ja mislim da se svim ovim sada potezima Evropska unija vratila u igru, da je koliko god je to isto moguće u datim okolnostima uzela konce u svoje ruke koje je svojevremeno ispustila tokom mandata. Propašću briselskih razgovora i sporazuma. Tako je Federike Mogherini, propašću neimplementacijom najvećeg dela briselskog sporazuma. Sa mnogo više autoriteta vodila briselski. Jeste i sa mnogo više podrške koju imala direktno od Nemačke. Svedok sam toga, a mislim da gospođa Mogherini u sve dobre stvari koje je uradila, koje su nesporne za samu Uniju i donošenje nove strategije spoljne politike, zajedničke spoljne politike, taj veliki nedostižni cilj da Evropska unija ima zajedničku spoljnu politiku, ipak se nije dovoljno posvetila dijalogu. Pa nije imala težinu. Očigledno da ona nije mogla to. Pa to smo videli na primjeru u Severne Makedonije, dok su ona i komesar Han, tadašnji za proširenje, se bavili Gruzijom, Tunisom ili ne znam kojom još zemljom iz tog drugog prstena, a ne sa Zapadnog Balkana. Dotle je gorelo sobranje i došao je Hojti i postignut je dogovor. Jeste, ali videli smo da više ni američka volja ne znači toliko. Predsjednik Vučić je juče rekao da moramo se pomiriti da u Evropi samo postoji jedna zemlja, jedna volja, jedna sila. I na to ga je upozorio očigledno i Sergej Lavrov kad je u oči izbora dolazio, kad je rekao kad smo mi verovali da idemo u Belu kuću, potpisujemo sporazum za Kosovo, da Evropa se buni protiv toga, da to mora ipak da se vrati Evropu, da to je evropski problem, jer Nemačka je bila u stanju da sa optužnim predlogom protiv Tačija blokira to, kao što je bio blokirala i one razgovore o razgraničenju, podeli, ma šta to bilo. I uvođenje taksi i sve ostalo. E sad, mi nismo znali praktično, neko je stajao iza Haradinaja, Kurtija, i sada stoji neko iza Kurtija, iza taksi, iza... Pa da, ali je ipak Kurti sklonjen i to su Amerikanci uradili, skršili su otpor dve kosovske vlade, da se ne zaboravi. Da su oni smenili i Haradinaja i... Znači, iako meni Haradinaj govorio da oni nemaju spoljnu politiku, da je njihova spoljna američka. A oni u tom času više radio za Nemce. Ono što je ključno je da bi zaista došlo do nekog sporazuma kad god da dođe. I ne do nekog, nego do sporazuma koji će doneti taj neki trajni mir i bezbednost što svi žele u regionu i izvan regiona. Ključno je ta koordinirana akcija Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Ta neka sinergija koja mora da postoji da bi to uspelo. To nije jedna politika. Ne, nije jedna politika. To je potpuno suprotstavljen. Od kad je predsjednik Trump došao. E sad, ja mislim da pola Evrope čeka 3. novembar da vidi da li će Trump biti smenjen. Druga polovina se nada da će on ostati. To je proizvela njegova vladavina, odnosno njegovo predsjedavanje. Ameriku je stavio na prvo mesto, više Evropska unija nije najbliži partner, naprotiv. Ne radi na jačanju Evropske unije, nego na njenom slabljenju. Ali evo, mi od jutra govorimo da se nešto dogodilo u Evropi sa dozvolom Danske da se završi Severni tok 2. Očigledno da je prelom taj izvršen. I da ono što nam govore često Rusi, treba shvatimo da nam govore i Nemci. Da, Severni tok će se očigledno završiti bez obzira na sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji zbog aneksije Krima i zbog događaja u istočnoj Ukrajini, zbog takozvane pobune u Pridnestrovlju. Sve vreme se Severni tok radi. Dakle, tu se nije postavljalo pitanje uopšte da li će se graditi ili ne. I Amerika uvela sankcije Nemačkoj zbog Severnog toka. Tako je, sve. I ako će sada povući 9.000 vojnika, recimo... Iako Trump kaže, vi sa Rusima zarađujete milijarde, a tražite da vas mi branimo od Rusa. I tražite od ostalih, poput recimo Srbije, dovede sankcije Rusije. Eto. Neki su nešto uradili, mi nismo na svu sreću, jer bi to bilo na našu štetu. Ali dobro,
to su činjenice koje govore ko je moćan i ko odlučuje da može i da radi i ono protiv čega se bori. Evo, predsjednik Vučić večeras putuje u Pariz, imaće sastanak sa Emmanuelom Macronom. Macron je juče primio premijera Kosova Hotija, koji je dao izjavu da Francuska podržava stavove Prištine. Mi mislimo da Francuska podržava stavove Srbije. Ne, Francuska podržava nastavak dijaloga, to je sigurno. I sigurno predsjednik Macron ne bi rekao da podržava Kosovo u dijalogu, nego bi rekao... Dobro, mada smo vidjeli gdje je sedeo Tači, a gdje je sedeo predsjednik Vučić na obeležavanju godišnjice Prvog svjetskog rata. Hoće protokol da pogreši ovaj... To je tako francuski protokol obično greši. Ali je posle toga došla ona čuvena posjeta predsjednika Macrona. I kad je na Kalemegdanu progovorio srpski, nama je bilo milo oko srca. Da, ipak je sve posle bilo drugačije. Dakle, podržavaju dijalog. To jednu ili drugu stranu sigurno neće takvu izjavu dati, ali dobro. To je Kosovo online prenelo. Novi i... Abdullah Hoti na svom Twitter nalogu, to sam vidjela. Pa njegovo je da je to tako saopšti, ne moramo baš sve da poverujemo i da reagujemo odmah. Šta očekuješ od početka nastavka razgovora o Kosovu? Jesu oni mogući sada? Pa stvaraju se uslovi i sami ovi sastanci stvaraju uslove za jedan ozbiljniji nastavak dijaloga. Jer ukoliko nemate dijaloga, vi time dovodite u opasnost i Srbe na Kosovu. Naravno, svaki prekid dijaloga za Srbe na Kosovu znači nesigurnost. Nastavak dijaloga omogućuje bolju poziciju i Srba na Kosovu, bolju tu čuvenu evropsku perspektivu Srbije. Ta evropska perspektiva bi trebala u dogledno vreme da se pretoči u nešto konkretnije. I najava da bi... Moguća godina prijema bila 2026. je jako dobra zato što je to izvodljivo. Zato što mi to možemo. Govorilo se o 2020. Govorilo se, predsjednik Vučić je rekao, dosta je bilo lažnih obećanja. Recite nam otvoreno, hoćete li vi nas ili nećete. I onda je on praktično izmolio tu godinu 2025. Sad je to odloženo za 2025. 25. 26. to je to. Dobro, ali su odobrene pare za nas? Jer kad se odobri budžet, onda znamo da računaju na nas. Ne, budžet još uvek nije donet. Vode se žestoke rasprave u budžetu. Sad će biti i Evropski samit na tu temu. To je uvek se vode žestoke rasprave u budžetu. Sada u doba pandemije možemo samo da zamislimo kako svaka zemlja naravno želi za sebe sve najbolje, a onda Evropska komisija mora da gleda Evropsku uniju kao celinu. Osnovan je ovaj korona fond solidarnosti i oko toga nema saglasja, ali na kraju se sve to završi kompromisom. Kako ćemo mi dobiti para? Počiva na kompromisu. Osim što je nama odobreno da prenamenimo neka 93 miliona. Jeste, prenamenjeno iz predpristupne pomoći. A to je smešno, odnosno na Hrvatsko će dobiti možda 20 milijardi. Hrvatska bi trebalo da dobije 10. Vidjet ćemo sad da li će do kraja baš tolika cifra biti. Od toga 7 milijardi bespovratno, ostalo povoljni krediti, ali kažem, nije finalizovan evropski budžet, taj višegodišnji finansijski okvir. A za nas već u najavi znamo da će predpristupna pomoć biti povećana 20%. Znači, ovo što je prenamenjeno iz prethodne IPA sad će biti povećano 20% na nekih 14,5 milijardi za sedmogodišnji period za region. Drugo, aplicirali smo za Fond solidarnosti, koliko sam videla. Treće, ima taj Evropski Fond za regionalni razvoj, odakle bismo također mogli da povučemo sredstva, ali ono najvažnije je taj najavljeni ekonomski razvojni plan koji je nekoliko puta najavljivan. Na kraju će u septembru obelodaniti koliko će to biti za region, koliko će to biti za Srbiju, sa idejom, namerom da se region zaista razvije i približi tom nekom evropskom proseku. Evo, Češka je recimo sad na 90% evropskog proseka. Češka koja je ušla 2004. Znači, trebalo im je 15-16 godina da dostignu taj evropski prosek. A nama će biti potrebne decenije. Kad smo zatvoreni, kad
ne znamo šta da radimo, da li da trpimo koronu ili da idemo na more. Ne znamo gdje da idemo na more, evo, Idro Seferi, dopisnik TV Koana, kaže jedino da idete, kaže, u Albaniju. U Albaniju, da. Kaže, možete s kličnom kartom preko Kosova. Mariću, vi ste već bili u Albaniji na moru. Ja svake godine svraćam iz Crne Gore. Zašto ne? Ne, divno, divno more. Ja sam bio još do vreme Envera Hođe tamo na moru. Kupao sam se u Draču još dok je na vlasti bio Enver Hođa. A noćili ste u bunkeru, pretpostavljam? Nisam u bunkeru, ali sam obilazio bunkere. To su sad kafići. Ali sam bio u vreme Envera Hođe, nisam mogao da se legitimišem kao novinar. Bio sam član uprave fudbalskog kluba Budućnost u kome je tada igrao Dejo Savićević. Znate li kad je to bio? Pre 100 godina. Ali očigledno možemo u Albaniji. Gde još? Možemo i Bugarsku. Bugarska. Bugarska, Albanija. Pa, znate da smo kako članovi Evropske unije, ne bi nas Evropske unije treba brani od Crne Gore. Da smo mi članica, ne bi oni na nas ovako. Komisija, Evropska komisija pa savjet donijeli su preporuke, ali upravljanje granicama... A da je Srbija dozvoljen. Upravljanje granicama je stvar svake države. I čim su donete te preporuke, ja sam znala da će sad svaka država naravno da gleda kakav će spisak da napravi koga hoće. To ne treba... Čekaj, mi u Nemačku ne možemo ući. Ne možemo, ne. Nemačka ne može će verovati. Ali možemo u Sjedinjene Američke države. Ne možemo, ali Sjedinjene Američke države da. Ne mogu u Evropsku uniju. Recimo, oni su ne, na spisku, ne, oni ne, prvi put ne mogu su Amerikancima od 45. zabranjen ulazak u Evropsku uniju. Ali i žiteljima, građanima Evropske unije je zabranjen ulazak u Ameriku. Ali Srbi sa mogu. Kinom, sa Kinom isto. Dobra, je, Srbi koji mogu. U prethodnih 14 svaka, dana nisu boravili da, u zemljama iz kojih zemlja, je da li Srbi mogu u Ameriku da idu? Mogu. Da, ali ne možemo, evo ovdje u Austriju, na primjer. Možemo u Mađarsku. Možemo u Mađarsku. Jezero Balaton, možemo. Možemo, ali stvari će se menjati. Nije ta odluka, revidiraju odluku svakih nedelju, dve, gledaju podatke. Može li koju... Evropa da kaže Crnogorcima da nas prime na more? Ne može. Da uslovi. Upoređuju podatke, gledaju i postoji Evropski centar za prevenciju bolesti, i postoji naravno podaci Svjetske zdravstvene organizacije, gledaju. I odluka se menja. Kako je Grčka promenila odluku tokom noći? Najpre je bilo dozvoljeno, pa... Da li je istina da su Grci zabranili ulazak Srbima da bi ušli Nemci? Jer kao Srbi prave gužvu, a imaju male pare. A ne troše mnogo para. Ne. Ja mislim da su naši turisti od uvek bili dobrodošli u Grčkoj i da će to biti i u buduće. Vidjet ćemo, evo, 15. jula donose novu odluku. Ja se nadam da će evo, se moj situacija... Sin, do tamo... Moj sin ima rezervisan 16. Yes. Da li će on putovati? Ja mislim da bi trebalo i to preko Evzoni, ako ide avionom transportom, a avionom, da. Znači, možeš da ga ohrabri. Ohrabrite ga, ali ipak, ali 15. pogledajte vesti, da ne bi bilo iznenađenje. I svako preputovanja bi trebalo, ne, trebalo da pogleda. Znači, koferi da budu spremni, pa... Pa takvo je vreme, nažalost. Kao što se svaki dan suočavamo sa... brojkama i zaraženih i, i zdravih. Tako ako se... ne otputuje u Grčku, može u Albaniju. Eto. Može. Preporučite mu, vi znate. Da. Evo, da bi mi sada čuli najnovije vesti, upravo idemo na vesti. Vama hvala najlepše na gostovanju u našem jutarnjem programu.